Ovde smo na gradskom stadionu, na Čekadači. Rezultat 1-1, čuli ste. Videli smo, pa u većem delu igre, veoma korektnu igru sa obe strane. Igralo se fair, igralo se dobro. Kiša je malo pokvarila u početku, ali sve ukupno videli smo utakmicu na nivou ova dva kluba svetle tradicije. Trener domaćih je želeo da poštedi malo neke od svojih fudbalera, međutim, koliko vidim u nastavku, će to biti ipak nešto drugačije. Pirovski Radnički je odigrao sasvim korektno prvo poluvreme i mi se nadamo da će uspeti Beli da izvuku pozitivan rezultat. Da li je penal postoji ili nije, to samo sudija zna. Eto, toliko posle prvog poluvremena.